Zdravo, ja sam Daisy Fuentes. Ljudi uvek komentarišu kako moja kosa izgleda sjajno. Pa znate li šta? Imam tajnu. Možete se približiti. Možete dodirnuti i osjetiti, ali nikada ne biste znali. Moja tajna. Secret Extensions. Nevidljivi umeci za kosu koji daju vašoj kosi bujnost, volumen prirodnog izgleda i dužinu za samo par sekundi. Više kose spremne za nošenje. Pogledajte trenutnu promenu koju Secret Extensions umeci za kosu pružaju. O, sviđaju mi se, zaista. Izgleda divno, izgleda stvarno fenomenalno. Ne mogu da verujem da je ovo moja kosa. Izgleda divno. Neverovatno, to je fenomenalno. Ne vidim gde se moja kosa završava. Sviđa mi se, izgleda tako prirodno. Savršeni su, oni upravo izgledaju kao moja kosa. Kao da ih nemam. Nisam nikada videla nešto slično. Divno je. S obzirom da imam specifičnu boju kose, jako je teško naći umetke za kosu koje su približne mojoj prirodnoj boji kose. Ovo je apsolutno neverovatno. Secret Extensions umeci za kosu nisu kao oni koje ste ranije viđali. Ne postoje trake niti lepak u vašoj kosi. Bez klipse koje vas stežu ili čupaju vašu kosu. Nema žica i igli sa kojima treba da se borite. Tajna je u revolucionarnoj traci za kosu, koja je u potpunosti nevidljiva. Stavite je kao običnu traku i prebacite vašu kosu preko nje. Prilagodljiva je. Učinit će svaku kosu prelepom, bez neravnina ili mršenja kose. Dobit ćete bujnu i dužu kosu u sekundi. Ja volim sve vezano za Secret Extensions umetke za kosu. Lako se stavljaju. Veoma je jednostavno i svaka žena može da ih nosi u svakom trenutku bilo gde. Znači, kao traka za kosu je, samo treba da je stavim. To je sjajno. Moja kosa je značajno duža. Secret Extensions umeci za kosu su napravljeni od novog keratinskog vlakna koji izgleda i pruža osjećaj prave kose. Najbolji deo je to što su Secret Extensions umeci za kosu dostupni u različitim bojama koje se savršeno uklapaju sa vašom kosom i stvaraju totalno drugačiji izgled. To je trenutna promjena koja ne obavezuje. Mislim da se promjenovi uklapaju zaista dobro. Ne možemo reći da se završava moja kosa i odakle kreće umetak. Ovo je moja kosa, a ovo dole je umetak. Mislim da se savršeno uklopio. Zaista jeste. Pogledaj boju, ne razlikuje se od moje kose. Osećam se prelepo. Mislim da izgleda sjajno. Sviđa mi se sa dugom kosom i ovo zaista izgleda fantastično. Ne možete čak ni uočiti razliku. Izgleda savršeno. Izgleda kao moja prava kosa. Ne mogu da vidim gde se moja kosa završava. Sviđaju mi se i uklapaju se savršeno. Možete prati, skraćivati, ispravljati i kovrđati vaše Secret Extensions umetke za kosu. Priuštite sebi dugu, talasastu kosu, trendy pletenicu ili modern konjski rep. Sa Secret Extensions umecima dobijate glamorozni izgled bez problema, troškova ili obavezivanja kao kod nadogradnje kose. Oni zaista nisu kao bilo koji umeci koje ste do sada viđali. Oni su lagani, nevidljivi i pružaju vam odmah bujnu dugu kosu prirodnog izgleda. Secret Extensions umeci za kosu su potpuno bezbedni. Možete biti sigurni da će ostati na mestu tokom dnevnih aktivnosti ili noćnih izlazaka. Kao outfitu, znaš da možeš da nosiš kovrđavu kosu ili ravnu kosu. Znaš da možeš da biraš. Znaš da su mogućnosti neograničene. Sa njima si spremna za izlazak. Odmah ćeš imati dugu kosu i ona izgleda prelepo. Izgledaju prirodno i kao nastavak tvoje sopstvene kose. U redu, hajde da ih skinemo. Baš ih volim. Bilo je tako lako. Stvarno, nema povlačenja. Nema povlačenja, samo je skliznuo. I hopa, ko magija, ne mogu da verujem. Mogu da stavim dva umetka u svoju kosu i ne može se primetiti. Evo ga, ne mogu da verujem kako je bilo lako. Ja mogu. Sviđa mi se ovo, samo je skliznuo. To je sjajno. Da. Kako su to uradili? Ne znam, ali drago mi je da jesu. Nadogradnja kose u frizerskim salonima košta puno, ali u okviru ove ekskluzivne TV prodaje možete dobiti Secret Extensions umetke za kosu danas, po ceni koju ćete videti na ekranu. Traka za kosu je providna, uklapa se u boju kose, tako da ne možete videti da je uopšte tu. Garantujemo vam da će se Secret Extensions umetci za kosu savršeno uklopiti u vašu kosu. Baš kao i Daisy, želat ćete da nosite Secret Extensions umetke za kosu u različitim bojama, kako biste dobili drugačiji izgled ili ombre izgled, ili samo želite da dodate više umetaka kako biste popravili volumen svoje kose, koji god da je razlog. Imamo sjajne vesti za vas. Ako poručite više od jednog umetka, dobit ćete ih po promotivnoj ceni koju ćete videti na ekranu. Tako je, iskoristite ovu ekskluzivnu TV ponudu i poručite svoje Secret Extension umetke još danas, po ceni koju vidite na ekranu. Pitajte naše operatere koje su boje raspoložive. Sa Secret Extensions umecima za kosu dobit ćete kosu kakvu ste oduvek želeli. Pozovite ili posetite naš sajt i poručite odmah.